Gost ove emisije je Petar Stanišić, novinar, vrhunski odbojkaš, odbojkaški trener, čovjek koji je osvojio mnogo trofeja u ovom lepom sportu, ali je uvek u njemu bio i ostao amater do današnjeg dana, iako je pola veka proveo sa odbojkom i u odbojci. Naravno, sve to vreme radio je kao novinar, u borbi, a bio je i glavni odgovorni urednik Kekeca. Ali o svemu tome razgovarat ćemo tokom sljedećih 40 minuta. Pero, hvala ti što si došao, izvini što nismo u studiju, ja sam nešto bolestan pa ne mogu da izlazim, zabranili su mi lekari zbog bubrega, tako da smo sad u mom domu, mesto u SOS-u, ali to ništa ne menja. Mi smo stari prijatelji i časkaćemo kao kolege koje su provele mnogo godina zajedno. Zahvaljujem na pozivu. Mislim da mi je prijatnije nego u studiju, jer je domaća atmosfera. Hvala lepo. Ti si ljubazan gost. Pero, ajmo da se setimo kako se to dogodilo da si ti otišao u odbojku, da li zbog svoje visine ili neke predispozicije, ili je gospodin slučaj odlučio kao što često to u životu biva? Pa odlučuje gospodin slučaj. Ja sam branio rukomet i fudbal za reprezentaciju druge muške gimnazije i kao svi klinci u to vreme maštao sam o tome da jednog dana postanem fudbaler. Čak sam išao na treninge Partizanove, juniora, kadeta, pionira, tad se nisu ni zvali kadeti. I bio sam na tri treninga. Pocepao sam dobro svoje cipele i onda nisam više imao želju da cepam dalje. Mada u to vreme cipele su se kupovale na tačkice i moja majka Ravioila sve tačkice je upotrebljavala da mi kupi cipele. Cepao sam cipele jedan put mesečno. Zašto? Zato što kad sam video neki kamenčić na ulici nije bilo šanse da ga ja ne šutnem. Jesi bio dešnjak ili levak? Dešnjak, ali sam šutirao i levom i desnom nogom, a i branio sam. Doduše, jedan moj drug, Baća Dimitrijević, naučio me u prvom razredu gimnazije, tad smo bili u trećoj muškoj gimnaziji, da šutiram unutrašnjim. Ja sam pre toga, kao svi klinci koji ne znaju ništa, šutirao špicem. Ali su me vrlo brzo prebacili na mesto golmana i branio sam sjajno. Opet zbog visine, jel da, bio si? Jeste, a i u to vreme mi smo igrali sa teniskom loptom, pa se događalo da igramo na Tašmajdanu prvenstvo razreda sa teniskom loptom. I to je bilo umetnost pogoditi loptu, odbraniti loptu i tako. Ima jedan sjajan doživljaj iz tog vremena. Stanoje Stanojević, profesor na DIF-u sadašnji, on je bio najviši među nama i mi smo se gurali ko će da udari loptu glavom, a golman naš Albert Grau imao je specijalnost da degažira u visi sve snage i mi se guramo ko će udariti loptu glavom. Međutim, lopta je bila otišla iza i Stanoje Stanojević je umjesto lopte teniske uzeo jedan krečnjak koji je bio okrugao isto kao teniska lopta, degažirao u visinu i zahvaljujući svojoj visini Stano je udario glavom. Srećom imao je neku filcanu kapu, tako da ga nije ubio na mestu taj kamen, ali smo videli dva, krv mu je potekla ovako. Skoro sam pitao Stanoja, da li se sećaš ti to? Kaže, kako da se ne sećaš, od tada mi kost sve na tom mestu uopšte ne raste. A da se vratim na ove moje početke, reprezentacija druge muške spremala se za gostovanje u raznim sportovima, pa i odbojci, da igraju sa Aranđelovačkom gimnazijom. Trening je vodio doktor Branko Stefanović, tada nije bio doktor. On je bio već državni reprezentativac u odbojci. Ja sam došao sa strane kao svaki vojer da vidim
šta se to događa na mreži, jer svi su me sportovi interesovali. Jedna je lopta doletala do mene, ja sam odigrao prstima. Branko Stefanović je rekao, ti zašto nisi na treningu? Pa rekao, nisam donao patike. Kaže, nije važno, uđi u igru. Ja sam ušao u teren, opet je lopta došla do mene, ja sam prvom dodao ispred mene da na mreži, oni su rekli ne, treba u sredinu da se dodaje i tu je obuka moja završena. Završio se trening, Branko kaže, u ekipi si za takmičenje u Aranđelovcu. Rekao, dobro, 12 igrača, fina atmosfera, imali smo svoj džez ansambl, Radoja Dobrivoje, čuveni džez trubač je tad vodio taj ansambl. I rekao, baš ćemo se fino zabavljati. Išli smo do Mladenovca vozom, pa onda prešli na Ćiri, sve to bilo fino i dođemo tamo, međutim kiša nam pokvari raspoloženje i umjesto da igramo na polju, mi smo igrali u sali koja je užih dimenzija, posle je tu Dom kulture valjda bio, ne zbog toga što smo mi igrali. I prvi set se igrao, ja naravno nisam bio među četvoricom, jer manje ekipa bilo. Kako četvoricu? Zato što je manja, manje dimenzije. Aha, teren manji, jeste. I završi se prvi set, mi izgubimo sa 15-8. I Branko Stefanović vikne Stanišić. Meni se noge oduzmu, još ovi naši iz publike, ja, zar ovaj mršav je? Ja sam tad imao 173 kila, bio sam visok 183,5 cm, za ono vreme dosta velika visina, sad je nikakva u poređenju sa nama, ali sam bio visok i izrazito mršav. Međutim, trema je trajala dok nisam digao prvu loptu Branku Stefanoviću, on je smečovao i u 3 metra i mi dobijem utakmicu s 3-1. Ja sam bio najpopularniji igrač naš u svim sportovima. Tapšali su me po ramenu u vozu. Vratili smo se u Beograd i Branko Stefanović koji igra u Zvezdi rekao mi je, Pero, ti dolaziš da igraš u Zvezdu. Dobro, rekao, doći ću. U međuvreme su zvali iz grafičara da idem da branim fudbal. Kaže, tamo se daju neke pare i nešto. Ja nikad nisam ni znao šta je to, šta su pare, ni zašta i ostalo. Međutim, brži od Branka Stefanovića je bio moj školski drug Ace Đoverović koji je igrao za Zanatliju i poveo me na utakmicu zimskog turnira na Staro sajmište i odmah sam uskočio u ekipu Zanatlije, odigrao tu, registrovali su me već sutradan i tako počela moja odbojkaška karijera. Zaboravio sam posle na fudbal. Doduše, branio sam istovremeno rukomet za drugu mušku i posle za petu Beogradsku gimnaziju. Mi 2 godine u Beogradu nismo izgubili ni jednu utakmicu. Zahvaljujući, naravno, i golmanu Peri Stanišiću. Ali sam imao i svoj princip, za razliku od današnjih golmana rukometa koji uskaču u šut i dobijaju po glavi i tako dalje. Ja sam rekao, ako uskoči igrač u 6 metara, ne interesuje me uopšte, a sve što je van 6 metara nema gola uopšte. Tako da sam ja, recimo, nisam hvatao lopte, nego sam ih odbio prstima kao da igram odbojku i tako sam branio. Moram da pomenem da je tu bio zaslužan i doktor, profesor Stefanović Duško, pete Beogradske, koji je forsirao rukomet do iznemoglosti. Tada je igralište pete Beogradske bilo čak malo nakrivo. Izgledalo je kao da igramo na nekoj krivoj osi ili tako nešto. Ništa nam to nije smetalo da igramo rukomet. A ja sam ga inficirao da počne da se igra i odbojka u petoj Beogradskoj. I kasnije iz pete Beogradske niklo je mnogo sjajnih igrača, reprezentativaca, Stojmirović, bio Kuljić. Tamo je bio profesor, kasnije Draganić Branko, naš saigrač. I ovaj, i Laza Grozdanović, ja mislim. Ne, ne, on je šesta muška. On je šesta bio. Šesta muška, kad smo kod šeste muške, svi moji igrači iz Zanatlije, odnosno kasnije Jugoslavije, jer mi smo prešli u Jugoslaviju, oni su igrali za prvenstvo škole, prvenstvo Beograda i pojavili smo se na Difu da igramo.
Ja sam tad taman prešao u petu Beogradsku i moji igrači nešto nisu došli, mi izgubimo par forfe i ja se švercujem za drugu mušku svoju prethodnu gimnaziju. Pobedimo neki građevinski centar, sve oni kao nešto im je sumnjivo, neko se švercovao, ali mene nisu uspeli da pronađu. Mi zaigramo protiv šeste muške, ja kažem, rekao, da li smem da igram, a da se vi ne žalite. Oni kažu, kako da ne, nema problema nikakvog, nećemo se žaliti, jer su računali, lako ćemo da izađemo na kraj. Međutim, nas trojica je svega bilo, Ljubo Ilić, Mančić neki i ja, koji smo igrali aktivno odbojku i imali smo trojicu nekih statista okolo. I 1-0 za njih, oni se smeškaju, sve u redu. I međutim, mi okrenemo rezultat, pobedimo s 2-1 i praktično eliminišemo šestu mušku koja je bila favorit veliki. Oni naravno zaborave na obećanje, žale se. Ja sam isto u momentu rekao, neću da igram više sa nekarakternim ljudima, vi ste obećali da nećete se žaliti. Pa nismo mi, to je naš profesor Bađa Živković, rekao. Bađa Živković me ne interesuje, rekao on. Ja se s njim nisam dogovarao, nego sa vama. Onda su me molili, nemoj, pa nema smisla, pa evo sad tamo. Rekao, hoćete li priznati da sam ja jedan bio bolji od cele vaše škole? Priznajemo. E i onda sam zaboravio na to, oprostio i tako. A kome možemo da zahvalimo što je jugoslovenska odbojka dobila jednog reprezentativca, čovjeka sa toliko osvojenih trofeja i na kraju trenera, jer ti si iz zanatlije otišao u Jugoslaviju, jel? Koje ne, mi smo ide. Svi prešli iz zanatlije, cela ekipa je prešla. Ekipa. Da, zajedno sa Sirotanovićem koji je vodio neke naše seniore, između ostalih Rade Antić je bio tu, jedan Paja Stošić. Profesor Paja Stošić, igrao je Ivan Popović, ali on je prešao u Zvezdu. Da. I oni su igrali u prvoj ligi, ali su onda ispali u drugu ligu. I Sirotanović je imao njuh da vidi da od ove dece koje su se skupila oko igralište tamo koje je preko puta Partizanke u Ćirilu i Metodiju, da nešto ima jer jednostavno su zaluđeni za odbojku, vole odbojku. Čak su se dogovorili da ne idu ni nikako letovanje. Letovanje im je bilo tu na igralištu i tu smo donosili lubenice i hladili ih u tamo ispod tuša. Tuš je bio toliko hladan da se lubenice ohlade. I toliko je bila hladna voda, nikakvih tople vode tad nije bilo. Mi posle treninga obično smo samo prali ruke i noge, tako da moja majka je znala gde ja spavam, tu je crven bio čaršaf od šljake. A kupali smo se kao i svi Beograđani u to vreme u Mišarskoj ulici, subotom samo. Kad je bilo 3 minuta ukupno kupanje, zajedno sa sapunjanjem i ko ne stigne na vreme da skine, posto se hladnom vodom kupa. Koliko je to, Bože, vreme oskudi se kad pomisliš na današnji komfor koji postoji u klubovima i u porodicama, to sećanje tvoje na Mišarsku ulicu. Ja sam znao da postoji kupatelj na Hceću, ja sam imao tu instituciju od rođenja, ali mora da je to mučno kad ti neko odredi 3 minuta, ti ne možeš ni da uživaš često. Ne, nikako uživanje, samo je bilo tek na brzinu. Hteo sam još nešto da kažem. Nije moj taj sve lagodno išlo sa odbojkom. Ja sam bio 7. razred gimnazije, 6., 7. tu kad sam počeo da igram. Kasno, za današnje prilike, danas počinju da treniraju klinci sa 8, 9, 10 godina. Ja sam imao 16.5 godina, ali sreće da sam bio golman u rukometu, u fudbalu i to mi je jako koristilo kasnije jer sam bio sjajan igrač u polju i uvek sam bio tamo gde lopta ide jer sam znao gde ko puca na zagrevanju i ja nisam gledao da udarim što jače nego sam uglavnom merkao protivnika i gledao dizača kad diže loptu šta radi sa očima, gde su mu oči, tako da sam uvek znao gde na koju stranu će dići, a i znao sam pre utakmice gde ko puca. I ja sam bio tamo. Jesi išao u blok? Da, išao sam i u blok, ali u polju sam bio sam možda najbolji igrač. Kao tehničar? Da, prvo sam počeo kao smečar, kasnije kao tehničar,
ali u polju nije bilo izgubljene lopte za mene. Tako da sam to. A ovo sam hteo da se vratim. Počeo sam ono malo da popuštam nešto u školi. Sad znam da je to bio pubertet i tako dalje, ali tad nisam znao. I dogodilo se da mi majka zabrani da idem na utakmicu. To za mene je bilo ravno streljanju. I ja sam sišao u podrum, pa sam kroz zatvor otvorio vratanca, neka, ja ne znam ni kolicno, su prozor u stvari od podruma. Ja sam se tu provukao, verovatno neka deblja mačka teško bi se provukla. Ja sam se tu provukao, otišao na igralište da igram i pred kraj utakmice majka moja je doletala na teren i rekla: pa zar više voliš odbojku nego život, ubiću te? Pa rekao: više volim odbojku. Tako je ostalo. Tako si ti veliki strasnik bio. Da, da, zato da. Zato si napravio takvu karijeru. A dobro, objasni mi, pe pola veka u odbojci, se ne osjećaš umornim? Ne. Ne. Ja mislim da je to sjajan sport i kad god sam imao nekakve teškoće u životu, u novinarstvu naročito, ima stresova i ostalog, izlazim napolje, ona lopta zaigra, zaskakuće, serviram 2-3 puta. Ti što doživljavao kao relaksaciju? Jeste, jeste. Da mi odgovoriš na jedno pitanje, da li ti je bilo najlepše dok si bio igrač, trener ili dok si sedao za pisačnom mašinom kao novinar? Pa najlepše mi je bilo, to je otprilike, ja za sebe u šali kažem da sam trolična ličnost, dvolična to bi malo ružno zvučalo, a trolična lepše zvuči. Jer ja sam se bavio istovremeno glumom, igrao sam odbojku, a kasnije posle toga sam postao novinar. Malo kasno, sa 28 godina sam postao novinar. Ti si tek tada počeo da piši, u mladosti, jel? Jeste. Prvo je Pavle Mihajlović, koji je bio urednik sportske rubrike, o meni pravio jednu rubriku, pre nego što sam otišao u vojsku. I kad sam se vratio iz vojske, on me sreo, pita šta radiš, porekao, ništa, tražim posao i tako dalje. A prethodno sam ja radio, on bio neki korektor u birovu za građevinarstvo, a prvi posao mi je bio u banci, jugoslovenskoj banci ovoj koja je sad ugašena. Na vreme sam otišao, da, posle 9 meseci, 16 dana. Tako da sam imao nekakav radno iskustvo i nešto i onda me on pozvao da dođem u Mladost. Ja sam došao u Mladost. To je bila fina redakcija. Sjajna redakcija sa sjajnim ljudima. Tu je Duško Pešić bio glavni urednik, njegov zamenik Aleksandar Đukanović. Tu je bio Toma Peternik, koga ne treba predstavljati, Mikan Milovanović. Onda je bio Rade Šoškić, naravno. Onda je bio Sloba Novaković, Milan Vlajčić, Raša Popov, Emilija Bogdanović. Mislim, sve su bili as do as. I dogodilo se da sam, recimo, 9 meseci bio nekakav pripravnik. I Aca Đukanović, teško je mogu da zapamti kome ime, i svaki je bio Mića. Mićo, kad ćeš da doneseš rubriku, Mićo ovo, Mićo ono. Ja već 28 godina, već mi bilo dosadilo da bude Mića, pa rekao, desit će se nešto iznenada, i stvarno se dogodilo da je pred negde početak školske godine, on me pozvao i rekao: možeš li ti, u petak je to bilo, do ponedeljka da napraviš može li da zvoni rubrika, da li su škole spremne, da dopisnici su poslali neke rubrike, nešto, i da napraviš ti 4 strane, tada je Mladost bilo u velikom formatu kao nekadašnja Borba. Do ponedeljka, rekao, dobro, pokušat ću da napravim. I ja napravim 4 strane, sve sam tekstove preradio, uradio. Od dopisnika što si dobio. Od dopisnika i imali smo sjajnog Iliju Barbira, nekog prvaka u kucanju daktilografa. U ponedeljak ujutro sam ja došao, mi smo do 11 sati iskucali, tu je bilo sigurno jedno 40 šlajfni teksta, do 50. Izađe Mladost, ja dobijem aplauze i istog momenta me prime za stan. Tako da mi počela moja novinarska karijera i 10 godina sam ja bio u Mladosti, onda sam prešao u Večernje novosti. Tu sam bio svega 4 meseca i shvatio sam da dnevni ritam mi baš ne odgovara. Drugo, bilo je neko radno vreme od 11 sati do 5
6 popodne, u desku sam radio kao redaktor. Onda ne može se stizati na treninge, ovo ono, i prešao sam u svet koji je tad se odvojio bio od večernjih novosti i Aleksandar Đukanović je bio glavni urednik, pa me pozvao da dođem kod njega. Tako da u svetu je sve. Moram da istaknem zašto je meni lepo bilo u novinarstvu. Zato što sam ja jedan od novinara koji je život i suviše surov i strašan i ostalo da bi ja još tražio i jurio neke crne rubrike. Ja sam uvek tražio, pisao o ljudima, o događajima, lepotu sam pokušavao da nađem svuda u svakoj sredini. Drugo, bavio sam se nekim raznim akcijama, počeo od organizovanja trofeja mladosti koji sam organizovao 30 puta. To je mladost dodeljivala trofej najboljem junioru sportisti. Svi vrhunski sportisti su dobili, nisu svi naravno, neki su zaobiđeni, ali mislim, prošli su kroz ovo naše. Onda sam organizovao 23 festivala rada omladine Jugoslavije, po celoj Jugoslaviji. Onda sam organizovao šampionate znanja, pa sam bio upravnik Komunističke političke škole borbe i tu sam radio. Kekec, glavni urednik Kekeca. Tu si bio glavni urednik. Jeste. Čekaj samo da nam ne izmakne tvoja neostvarena glumačka karijera. Kako je došlo do toga? E pa da, ja sam bio, moram da priznam, veoma talentovan glumac. Možda deluje prepotentno, ali ako se nađeš u društvu Zorana Radmilovića, Staše Pešića... Ne mogu, izvini, s njim ne mogu da se nađem. Da, mislim, tada sam se ja našao sa Zokijem, sa Stašom Pešić, sa Đurđijom Cvetić, Boletom Stošićem, tu je bio i Zoran Hristić. Ili Savete Sablić je bilo. Ili Savete Sablić, jeste. To je u Beogradskom omladinskom pozorištu i Volola Ribar. Mi smo tu igrali, ja sam igrao glavne uloge. Do duše, pratila me neka fama od još osnovne škole kad sam recitovao. Davali su mi samo uloge nekih staraca, nikad nisam igrao ljubavnika. Jesi mislio da si igrao ljubavnika? Ne, nikad nisam. Bio sam uvek, glumci su malo niži obično rastom i tako dalje, a ja sam bio ovako, štrčao sam, pa mršav, pa mi malo stave bradicu i onda sam bio idealan starac. Tako sam igrao u predstavama Kutica što svira, Plavo i crveno, Dugi, onda Oblaci, Julije Najman. E, u Budalastoj Vlastelinki sam pripremao, bio, glavnu ulogu sam igrao i pošto se dva puta odlagala premijera, a istovremeno mi smo igrali u Kupu šampiona u Moskvi protiv CSKA Jugoslavija, koja je umeđu vremenu postala 4 puta prvak države i 2 puta pobednik kupa. Onda sam bio u dilemi šta da radim, kapiten ekipe da ostavi ekipu i da ide u Moskvu. Ravno izdaj. I onda sam saopštio mojima u pozorištu, izvinjam se, ja moram ići u Moskvu. Oni na brzinu nisu mogli da otkažu premijeru i Bole Stošić je uskočio umesto mene, igrao, ali nisu imali vremena da odštampaju novi program, nego je pisalo uloga ta i ta, Petar Stanišić. Tako da Bole Stošić možda je kasnije postigao tako lepu karijeru jer je igrao pod lažnim imenom Pere Stanišić. Ti si znači bio istovremeno na dva različita mesta u Beogradu i u Moskvi, mada si fizički bio samo u Moskvi, a jeste, ovde u programu. I kasnije sam video da ne mogu da stižem na dva mesta i opredelio sam se za odbojku. Nisam se pokajao, ali moram da kažem još nešto, šta me opredelilo. Ja sam 3 puta konkurisao za pozorišnu akademiju. Drugi put su me primili u uži izbor i onda pošto... Ko je bio u žiriju? U žiriju zapamtio sam, bio i Mata Milošević, ali je bila i Ognjenka Milićević koja je bila odbojkašica, sjajna državna reprezentativka i tako dalje. Inače, supruga Sergije Lukača, naša kolega. Jeste, ja sam propao posle tri padanja na akademiji, nije mi više padalo na pamet da se bavim glumom.
A svoje ljubavničke uloge koje nisi odigrao, to si nadoknadio u privatnom životu. Pa jeste, ali ja sam jedini koji je sreo životnu saputnicu Gordanu u Beogradskom omiljenskom pozorištu i tako da sam odigrao sjajnu ulogu, a takvu ulogu već igram 41 godinu. A inače, prošle godine, kad mi je izašla ova knjiga Beogradskih priča, onda sam imao promociju, naravno tamo gde sam najviše bio, na odbojkaškim terenima Partizana i gde sam se skidao u gaće 5000 puta. Takve striptizete nije bilo. Nijedna pariska ne može ne, da ti konkuriše. Ne može da ti konkuriše. I rekao sam da sam po 10 dinara naplaćivao samo to skidanje, bio bi bogat čovjek. Izvini, kad smo kod para. Da. Odbojka nije sport gde se novac zarađuje, a ti si sve vreme bio isključivi amater, onaj koji još iz antičkog vremena shvatao sport, tako si i ti. Kako si počeo da igraš u Zanatliji, pa Jugoslavije, Partizan, pa trener, ti nikad ni jedan dinar nisi primio. Ne, kao trener kasnije sam dobio neke honorare i tako dalje. Jesam, ali kao igrač, ne, jedan put smo valjda dobili jednu stipendiju i onda je bio razgovor koliko da dobije stipendiju. Ja, pošto sam bio kapitan, rekao sam ne koliko. Svi ćemo da dobijemo valjda po 10.000 dinara. Svi isto, jer rekao, ako damo ovome, mrzat će me zbog 100 dinara, dobio je više, svi smo zajedno, svi unosimo istu energiju, trošimo, ostalo, dolazimo, svi volimo taj klub. Zašto da ja mrzim nekoga, ja ne bi mogao, ali neko će mene mrziti ako dobije 5000, ja dobijem 10 i tako dalje. I onda su se svi složili da cela ekipa, 12 njih, svi dobiju po 10.000 dinara. Dobro, kaži mi sad, kad si bio u Partizanu, jeste li imali bar neku hranu ili nešto? Pa, putovanja po Evropi? Prethodno, mislim, ja sam zadovoljan, sa Jugoslavijom sam proputovao skoro celu Evropu, Afriku, Rusiju i tako dalje, u vreme kad baš nije moglo da se putuje. Na prvu turneju smo išli u Mađarsku jer je gostovao ovde ekipa Dože iz Budimpešte koja je bila prvak države i Spartak iz Lenjingrada je gostovao ovde i Železničar i mi igrali smo na 29. novembra na turniru na Sajmištu i tad smo mi Ruse koji su imali 9 majstora sporta, prvaci države, prvaci Evrope, svetski prvaci, sve živo, potukli smo ih ovde do nogu, praktično 3-1 smo ih obrisali smo. Pa to je čudo. Da. Ali smo, prethodno smo ih gledali, videli gde su im rupe i tako dalje. I tu je Zoran Petrović bio nenadmašan koji ih je skuvao recimo jedno 15 puta. A Rusi su visoki bili, skakali mnogo i plašili su se od jakih lopti prilikom smečovanja i na bloku su saginjali glave. Nama je to bilo dovoljno jer vidimo da ne gledaju gde pucaš. I onda smo udarali blok aut, ovamo, tamo, kuvali i pobedimo Rusi. I trebalo je Železničara da gostuje u Lenjingradu, a mi samo u Budimpešti. A pošto smo zbrisali Ruse u Beogradu, onda su pozvali i nas da i mi gostujemo u Lenjingradu. Tamo su naravno nam se revanširali, ali smo mi jedno 7-8-10 dana bili u Lenjingradu. I vidjeli ste jedan divan jasno grad. A što se tiče premija i tako, mi smo recimo za drugu osvojenu titulu, premija nam je bila bela košulja. Bilo je sramota da idemo na neke prijeme, a da nemamo belu košulju. To je jedina bila premija. Sljedeće godine smo dobili pelikan naliv pero, da možemo da se potpisujemo kada je dajemo ljubiteljima odbojke autograme. I to je bilo što se Jugoslavije tiče svega. U Partizanu? U Partizanu počeli smo mi da treniramo i preko zime, pa se događalo recimo da trčimo na fudbalskom stadionu gore na po tribinama i trener Sirotanović nam je dao pojačanu ishranu po jednu supu u restoranu dole. Ako uzmeš dve supe sa dosta rezanaca, bio si sasvim sit. Pero, pričali smo mnogo o sportu, dajmo malo o novinarstvu, to je tvoja vokacija bila. Na kraju tvoja egzistencija je vezana za novinarstvo. Bavio si se sportcima, ali u stvari ti si radio i društvene teme, bio si reporter
koji je tražio one lepe i svetle stranice u životu ljudi u kojima si pisao, pa gdje ti je bilo najlepše, da li oni počeci, da li onih 10 godina u mladosti ili ono što... Ti si skoro 2 decenije proveo u borbi, ja kad je borba bila list koji se čitao. Da, 19 i po godina sam proveo u borbi, falilo mi još pola godine pa da dobijem sat, ali znao sam koliko ima sati bez tog sata, jer se dogodilo da sam bio i direktor revijalne štampe i tu smo osnovali list, Ćao se zvao. Posle par mjeseci meni su rekli Ćao, jer ti ljudi, 25 njih koje sam ja primio, mene su proglasili za tehnološki višak. Dve toliko godine. Toliko si dobro učinio da su morali da te odmerim. Rođenoj deci nisam toliko učinio kao njima, ali to uvek se tako kaže. Tako se i vraća, verovatno. Ja sam to, pošto sam sportista, shvatio sportski, sudija mi je svirao penal u 90. minutu, izgubio sam utakmicu. 2 godine sam bio tehnološki višak, nisam dolazio na posao, niti su me oni zvali. Posle 2 godine sam našao jednu stari papir u kontejneru i na njemu sam napisao koliko ih mislim cenim. Zatražio sam da odem u penziju, što su oni prihvatili. I naravno, da bi ostali dosledni, rekli su za njega nema 3 lična dohotka koje su svima davali, tako da sam otišao u penziju bez 3 lična dohotka. I nikad više nisam prekoračio tu redakciju. Kasnije redakcija ta se ugasila potpuno. I tako da... Kad su tebe otpustili, morali su da se ugasi. Pa jeste, to je to. E, kasnije sam, naravno, novinarstvom, kao i glumom, čovjek mora da se bavi celog života dok je živ. Pisao sam za Partizanov Vesnik. U zadnje 4 godine sam glavni urednik časopisa Odbojka i mislim da je to finale neke moje novinarske karijere. Mislim da smo napravili svetski list, 22 broje su izašla. Mali je zastoj jer teško je naći sredstva. Uopšte u jugoslovenskoj Odbojici para nema, bez obzira što... Ko finansira tako luksuzno izdanje? Pa imali smo sjajnog sponzora, to je Nenad Golijanin, on je predsjednik Partizana i vlasnik je firme Terra Trade i on je to finansirao. Našli smo i štampariju koja to kvalitetno radi, to je Grafiprof. I jedno vreme smo sarađivali sa Batom Đorđevićem, zajedno smo izdavali Super koš i Odbojku. Bate je otišao za trenera u Saudijsku Arabiju, tako da je sad to stalo, vidjet ćemo. Ja sam uveren, pošto sam borac do kraja, da ćemo i dalje izlaziti sa Odbojkom. A inače, što se tiče, moram da pomenem da sam sad napunio upravo 50 godina u Odbojci i da treniram Beogradske elektrane, koje su za 4 godine prešle 4 ranga takmičenja. Stalno si za stepenicu yes. više. Ja sam 2 godine sa njima, uveo sam ih iz Srpske lige u prvu B i sad smo u prvoj B ligi, tu smo 7. mesto, nećemo da ispadnemo, a to je jedno bohemsko fino društvo koje igra i zadovoljstva i ja isto radim zadovoljstvo bez žute banke, što bi se reklo. Reci mi, je li imaš nekih honorara ako nije indiskretno? Nema nikakvog honorara, čak plaćiš. Počinješ i završavaš karijera. Sa antičkim amaterizmom. Nikad me lova nije ni htela. Čak se dogodilo, recimo, digresija jedna, kad sam izlazio iz vojske, zvao me železničar iz Osijeka da ih pojačam za kvalifikacije za prvu ligu, da dobijem neke pare i nešto. Ja sam rekao, na što ja vama ličim, ja moram da se vratim, da igram za svoj klub. A moj saigrač Dragan Rajačić, koga smo smatrali za smotanog i tako dalje, uvijek je imao neke gafove sa njim, on je otišao, čak i on uzeo pare. Ja nisam, nikad me para nije htjela, ni dan danas. Znači, živio si i tvoje porodice isključivo od novinarske. Jeste, jeste. Drugo, radio sam malo honorarno, šta znam, 50-ak sam imao priloga na televiziji u Indirektu, pa sam za Zareta Trnavčevića pravio Indirektu, u ovome Reflektoru, onda sam pravio za Zagrebačku televiziju i tako dalje. Napravio sam i neki... Nemoj da zaboraviš, ja sam ti dao honorari u Partizanovom Vesniku. Jeste, u Partizanovom Vesniku sam dobio. E sad, kad se tiče honorara, žao mi je što nije objavljena monografija 50 godina Partizana. Ja sam tu napravio priloge čak i 6 klubova.
Jer naša prijateljica Milica Stojaninović, kad god je zaškripalo, pero spasava i piši mi o rukometu, o košarci, ovima sam kuglašima, oni nisu imali nikakve podatke. Ja sam pravo napravio istoriju. Napisao sam istoriju, naravno, od bojkaškog kluba i ostalog. I tu mi je žao, ne zbog honorara, jer tu sam niko valjda nije ni dobio ili je neko dobio po nešto. Ja ne znam da je iko dobio. Ne, ali žao mi je što ta monografija nije izašla. I naravno, napravio sam jedan scenario za jedan film o jednom sjajnom čoveku, Bugarinu, koji je 12 godina proveo u zatvoru u Bugarskom kao jugoslovenski revizionista. On je prevodilac, Gančo Savo se zove, i to mi je ovako zaokruženo nešto. Opus, tvoj novinac. Bavio si se pisanjem aforizama, to onako kao relaksacija neka? Pa i u posljednje vreme palo mi je na pamet da sam možda talentovan za to, pa ću da pokušam da pročitam nekoliko aforizama. Nešto mi je objavljeno u Ježu i u Titogradskoj, Podgoričkoj pobjedi, a nije nekakav veliki opus. Mislim, posebno moram da istaknem ove beogradske svoje priče, to je 70 i nešto sam pričao, objavio u Borbi, našoj Borbi. To je bila moja kolumna. To si se kupio pa si izdao kao knjigu. Jeste. Kako si našao izdavače danas? Pa opet je taj Nenad Golijanin mi dao papir, a ja sam bio izdavač i to se nije prodavalo u 500 primeraka. Podelio sam 497 primeraka. Ma nije toliko moguće. Imam prijatelja. Jao, jesam ja tu uvršten kao osmi? Jeste, ne, to je, pošto sam danas uručio tebi Miletu, to je 497. Imam još tri primjerka. Dobro. Evo, kažu da lova kvari čoveka, zato sam ja čovek bez mane. I ja bih otvorio menjačnicu, ali nemam kalauz. Neću da se bavim politikom, nisam stvoren za javnu kuću. Da se na porazima uči, bio bih već doktor nauka. Lako joj je da izgleda kao avion kad joj je muž pilot. Biram nizbrdice, a stalno idem uzbrdo. Od kad sam čuo pesmu Bolje biti pijan nego star, više se ne treznim. Naravno, to je šala. Nema tako velike dvorane u koju bi smestili muzej svih naših zabluda. Od svih šutnji najlepša je izborna šutnja. Nekad beše sjajna firma, pre nedelju dana isključili im telefon, za desetak dana i struju, bar neće biti onog poslednji nek ugasi svetlo. Ako ti treba neka moja preporuka za Jež, javi se, ja imam dobre prijatelje u toj redakciji, ali ja mislim da je već i ovo dovoljna legitimacija da ti objavljuju aforizma ako se budeš tome posvetio. Sa istom strašću kojom se posvetio odbojci, ili bar delimično sa istom strašću. E sad još da ne zaboravimo, supruga je Gordana, imaš sina Predraga i čerku Veru. Sin je Predrag, on je radi u televiziji, Reuters, daleko je u Nairobiju, tamo mi je unuka Lidija, a čerka Vera je akademski slikar i član je ULOS-a. Kad bude izlagala, javi nam, pa ćemo i SOS da dođe da snimi i da da jedan prilog. Pa ona je suviše skromna i veliki je kritičar prema sebi. Ja 32 godine koliko ima ona, tražim prut da izudaram i nikako još nisam našao tako dobar prut da bi mogao da izudaram. Ali dok ne nađem prut, morat ćemo nekako da organizujemo i tu izložbu. A ti nemoj da se ljutiš što je skromna, jer to je nasledila od oca, odnosno od tebe. Prema tome, budi ljut na sebe, što si ti takav po svom unutrašnjem sklopu, a verovatno si ih tako i vaspitao. Jeste. I još jedan aforizam imam koji sam nedavno napisao.
moram da se pohvalim, ja imam prošlost, za razliku od većine Jugovića, koji nemaju ni prošlost, ni sadašnjost, a Boga mi, bojim se, ni budućnost. Budućnost imamo, biće nam bolja, samo da prođemo ovu tranziciju, ona je bolna i mukotrpna. Iskustva ovih drugih zemalja iz socijalističkog lagera to potvrđuju. Mislim da ćemo taj tegobni put proći brže nego svi ostali i da sa jednom optimističkom intonacijom završimo ovaj razgovor. Pero, hvala ti. Još sam hteo, izvinjavam se, još nešto. Ima stih jedan divan Duška Kostića koji je rekao ovako: sreo sam starca, bio je slep, ali reče: sinko, život je lep. Zar lep? Saznaćeš, sinko, kad bude slep. Kad budeš slep. Ne, ovo ću da ponovim, pošto sam za mucko. Sreo sam starca, bio je slep, ali reče: sinko, život je lep. Zar lep? Saznaćeš, sinko, kad budeš slep. I još za kraj, za moju dušu, i dva stiha Tanje Kregujević: sve moje usamljenosti za tebe se raspituju. Jedini vetar iz moga kraja recital ti sprema. Preko mojih bašti neba se dovikuju, leto je već, a kiša nema. Leto je već, opominju nas neka bela jata, u ambarima mojim čudesne riznice sunce stvara, na daleke prozore sveta prvi mrak se hvata, a ja te tražim kao što se traži muzika stara. Da vidi Ognjenka Milićević da je... Pogrešio što te nije primio. Jeste, kao što je pogrešila učiteljka pevanja, profesorka pevanja u Petoj Beogradskoj, Seperovac, koja je isterala Milku Stojanović iz hora, jer nije imala sluha, a Pera Stanišić pevao je u horu, bio u zadnjem redu, lepo izgledao, otvarao usta na playback, nije kvario, tako da imam zadovoljstvo da sam pevao u horu iz koga je isterana Milka Stojanović. Ali zato mogla da peva u Metropolitenu, Štac operi, Miranskoj skali i tako dalje. Jeste, sad kad se sretnemo, Milka počne u muzici, ja kažem: Milka, molim te, pričajmo o nečem drugom, ti o muzici sa mnom ne možeš da razgovaraš. Pero, hvala ti, poštovani gledaoci. Ovo je bio Pera Stanišić koji je celog života pisao prozu, nikada se nije bavio lirikom, a evo završio je ovo gostovanje u ovoj emisiji upravo sa stihovima, da bi potvrdio da su pogrešili oni koji ga nisu primili na glumačku akademiju, a ja mislim da nije pogrešio, jer ne bi izgledao ovako mladalački dobro i sveže, posebno mentalno, da je otišao da se bavi glumom. Jedino što bi možda bolje materijalno prošao, ali pošto je on čovjek kome materijalna strana nije nikad bila važna nego duhovna, on je ličnost za koju možemo reći da je srećan ili krajnje zadovoljan. Hvala vam što ste nam poklonili pažnju.